68 naspram 32% glasa. Nakon ove igre. Da se dobila igra ostala. Eto protezetno žira. Dakle, to je konačan rezultat u ovom trenutku. Jedno mora da napusti zadrugu. 32% glasova posle igre. I ovog trenutka kreće po stvari i put kapije. Takmičar po imenu. Što ima veze da jesam? Jer ima četiri slova. Ne, ima po plan. Zadrugu ovog trenutka napušta Žiža. Pozdravite se brzo. Ne, neću. Svima želim dobro. Dobro noć. Svima neću pojedinačno. Mirna, da vidimo šta će kaži. Ja, gospođo Žiža, pa šta ja sam? Žiža, ne plače. Tiho, svi, tiho. Tiho. Tišina, molim vas. Da li je moguće? Draga Žižo, već si čula da sam bio na safari i zato nisam stigao ranije da ti se obrati. Ti dobro znaš šta ja mislim o tebi i zbog čega si pozvan na ovaj šou, ali nažalost sada čujem šta se sve dogodilo dok sam bio na proputovanju. Eto, baš dok sam jahao slona na safariju, do mene je stigla informacija da si dobila najmanji glas od gledalaca. Pa sam iste sekunde odlučio prekinem odmor i napustim prelepo nomadsko selo u kojem su me ugostili domorodci. Draga Žižo, prelepo sam se proveo na safariju, ne znam da li si nekad imala prilike da doživiš tako nešto. Ali mi nije žao što sam zbog tebe morao da se vratim. Sad kad sam stigao, želim još samo ti kažem da si očigledno neke stvari radila pogrešno, čim si dobila najmanji glas od gledalaca, ali isto tako je veliki šef sada tu i sve tvoje brige mogu da nestanu. Pričali su mi da si me danas u izolaciji pozivala, da si molila i mene i Boga da dobiješ što više glasova i ostaješ u zadruzi. Tvoja želja da stigneš do kraja ovog takmičenja izgleda baš ogromna i tome se divim. Zato sam donio ovu važnu i veliku odluku. Sreće je samo što informacija o tvojoj nominaciji na vreme stigla do Afrike i sela u kojem sam odmarao, pa sam mogao na vreme da odreagujem. Ostavljate. Draga Žižo, ti znaš da veliki šef može sve i da veliki šef donosi velike odluke. Zato, Žižo, ti večeras ne ideš nigde.